Mi smo i pre izbora, nas su skoro sve stranke zvale osim Srpske napredne stranke i mi smo sa svima otišli na kafu, razgovarali. Nerealno je da bilo sa kim pravimo koalicije, zato što smo i nova snaga na političkoj sceni, ali i neka snaga koja sasvim drugačije poima politiku. Mi stvarno iskreno verujemo i u javnost konkursa i u transparentnost i to su neke naše crvene linije politike. Tako da i pre izbora nismo uspeli ni sa kim da se dogovorimo, tako da mislim da će to da se ponovi za ovu postizbornu situaciju.